Dobro jutro, dobri narade, dobar dan i dobro došli. Danas imam jednu žestoku temu. Australian Open, tenis, danas je tenis na redu, iako su izbacili Đokovića. Danas ću da prodiskutujem sa vama u vezi Australian Opena i recite mi šta vi mislite o tome. Naime, svi smo upoznati sa činjenicom da su Đokovića izbacili, što se kaže, na glavačke iz Australian Opena. Znači, Australian, znači izbacili su Đoleta. Šta vi mislite, ko će da osvoji Australian turnir? Turnir u Australiji. I recite mi, šta mislite u vezi nastavka Đoletove karijere? Juče sam čitao u novinama da jedan sponzor je odustao od njega. E sad, ovi drugi sponzori su još sa njim, no međutim sad se postavlja pitanje kako će on da nastavi da igra, recimo kad i Francuska je rekla da neće moći da nastavi turnir ako se ne vakciniš, razumete, ako se ne bocka. Šta vi mislite, da li je ovo kraj Đokovićeve karijere, nažalost, ili će morati da bude, ili će biti prisiljen, u stvari prisiljen je da se bocne. I onda se postavlja pitanje, recimo, ako sad pristane na to, na tu ucenu da se bocka, to je onda trebao da učini pre nego što je otišao za Australiju i da se ne pravi ova cela halabuka i problem ovaj. Slušao sam juče Nadala na nekom stranom kanalu, Nadala se hvali kako, eto vidiš, svi su trebali da budu bockani, znači bez obzira što svako od nas ima svoje mišljenje, recimo. Sad oni svi Đokovića optužuju da je on anti. Da je on anti za protiv bockanja. On nikad nije rekao da je protiv, razumete? Ovo je čisti jedan politički napad, ja mislim. No međutim, sad se pokazuje, što se kaže, ono ko je vera, ko ne vera. Znači, svi njegovi prijatelji su mu okrenuli leđa. Kad je bila, ne svi, mnogi njegovi prijatelji su mu okrenuli leđa kad je bilo najteže. Znači, kad je ova situacija ovako bila teška, ima ljudi koji su ga podržali, ali recimo dosta njega optužuje da je on protiv bockanja. On nikad nije bio protiv bockanja. On nigde nije dao izjavu da je on rekao da je on protiv bockanja. On je rekao da svako treba da odluči za sebe šta je najbolje za njega. Razumete? To bi svako trebao da, svako bi trebao da odnese, da donese takvu odluku. I ja mislim da je on sad na jednom velikom ispitu, on je sad na ispitu, što se kaže, životnom. On je još suviše mlad da bi završio karijeru, a kako da nastavi dalje? On ima milionske sponzore, milionski vredne sponzore, razumete? I on sad ima, ne znam koliko, 20 i kusur godina, ja mislim da on nema još ni 30 godina. Ili ima 30, ne znam, nisam ugledao u biografiji. Znam samo da je mlad. Mlađi je od svih njih tamo. I kako sad da, recimo, tako mlad čovjek da izgubi te sve sponzore i sve to što je stekao? Dobro, neće da izgubi sve, razumete? On je stavljao verovatno dosta para na stranu, ono što se kaže. Ali, znači, ipak su ti sponzori, čak šta više, ja mislim, ako dođe do prekida sponzora, da oni mogu da traže neku odštetu nazad. Da pare što su mu uplatili, da mu traže pare nazad. Razumete, o tome se radi. Nije to samo sport u pitanju. Tu je i cijela jedna, kako se kaže, EPP, ono,
EPP je u pitanju. Jer ja verujem da je on uzeo kaparu za reklame i za to sve, i to će morati, u slučaju da ne nastavi tenis, to će morati sve da vrati nazad. I to možda sa kamatom. Mi nismo ni svesni, naš narod uopšte nije ni svestan u kakvom je problemu Đoković. Razumete? Naš narod apsolutno o tome nije razmišljao. Jesmo mi svi njemu davali podršku i sve to, ali ja mislim da je ovo sad jedan žestok udarac za Đokovića. Žestok udarac. Znači, Englezi nema šanse da ga prihvate. Znači, oni ga organski ne podnose. Oni njega organski ne podnose. Znači, ako ne bude mogao da igra na ovdje kod nas, što se kaže u Britaniji, ako ne bude igrao u Francuskoj, znači, ja ne znam šta će da ostane od njegove karijere. Njemu je sad ugroženo prvo mesto, ja mislim da će ga oni skinuti sa trona. Znači, oni će sad izmisliti neka nova pravila. Oni su već izmislili pravila. Pravila su promijenjena. Bodovanje je drugačije nego što je bilo pre. Znači, izgleda da za Australian Open, za tenis u suštini, za Đokovića, dolaze veoma dramatični i teški trenuci u njegovoj karijeri. Ja sam ga slušao kad je bio mali, i slušao sam njegove roditelje kad su tražili da neko pogura njegovu karijeru, niko nije hteo da pristane na to. Razumete? Niko nije hteo da uskoči, da pristane, da mu pomogne da pogura karijeru. I mnogi ljudi pljuju po njegovim roditeljima, kaže da su roditelji krivi za ovo što mu se desilo u Australiji. Kao prvo, ja mislim da svaki roditelj najviše voli svoje dete. Osim ako roditelj nije neki idiot, razumete? I njegovi roditelji apsolutno nisu krivi, znači, za ovo što se desilo u Australiji. Svaki roditelj želeo svom detetu da uspe u životu, i Đoković je to uspeo, i on je pokazao svima da je on jedan veliki dobrotvor. Ali izgleda, ovo je kao ono kad ciganki dadeš 9 puta, a deseti joj put ne daš. Razumete? I onda kao da niste dali ni onih 9 puta. Zamislite vi, jedna Italija kojoj je on uputio toliku pomoć, ona pljuje sad po njemu. Pa sram ih bilo. Sram da ih bude. Sram ih bilo. Stidite se, Italijani, i sramite se. Sramite se. Kako vas nije sramota? Pa zamislite da neko meni sad dade pola miliona ili milion jedan. Pa ja bi ga kovao u zvezde. A on je tamo pomagao i bolesne i svakakve. Razumete? I oni ga pljuju. E, zamisli, Italijani ga pljuju. Hrvati ga pljuju. Zamisli ona Kolinda Grabar-Kitarović. Ona tamo daje nešto, ona priča u vezi Đokovića. Pa sram da je bude. Bez obzira što je on Srbin. On je pomagao i Hrvatima. A onu Kolindu sram da bude, sram da je bude, eto. Ja znam da će sad svi Hrvati po meni da ospu negativne komentare i paljbu, boli me briga. Ja samo pričam ono što je istina, a vi nikad nećete da prihvatite ono što je istina. Ako vam neko pomogne nešto, da vam neko dade 1 euro, on vas je pomogao. Da vam neko kaže dobru reč, on vas je pomogao. On vas nije odmogao. Razumete? I kad sam gledao one komentare u Zagrebu, kad su ljude intervjusali, znači, išli su novinari po ulici i pitali su ljude šta misle o Novaku Đokoviću. Kakav je ono sarkazam u glasu naroda, ljudi moji, ono je strašno. Oni se vode onom politikom, ja nemam ništa protiv hrvatskog naroda, nego protiv pojedinaca koji su davali onakve izjave. Pa ljudi moji, kako vas nije sramota?
Uđite malo u njegovu biografiju i pogledajte. Ja nisam išao detaljno, ali znam iz novina ono pre kad je bilo koliko je pomagao Hrvatskoj. Koliko vam je on donio dobra za sport? Uopšteno, za sport uopšteno. I sad oni negativni, oni onaj negativan ton kojim se priča u vezi njega po Zagrebu. Ajde, ja razumem da to sad neki Australijanci dole nešto što se kaže Kenjaju po njemu. Pa da li je moguće da i ovi naši na Balkanu svima koji je pomogao da ga svi pljuju? Ne svi, ali većina. Pa ljudi moji, dokle ćemo više ovako da volimo sve tuđe, a ništa ono što je naše, što je u našem komšiluku, mi ne volimo. Evo recimo ja gledam Zlatana onoga fudbalera Zlatana. Kakva je to ljudina od čovjeka, ljudi moji? A i njega su mnogi pljuvali. I njega su mnogi pljuvali. Čovjek je humanitaran, humanista. Čovjek drži sliku od kosovskog boja kod sebe na zidu. A? Šta ćemo sad? Šta mislite, koga on podržava? One osvajače ili ovi branioce? Ali ne. Negativni komentari moraju da budu i samo sarkazam, negativni sprdanje, razumeš? I ona, nemam ništa protiv, ajde, ovoga, što se kaže, smrtnoga naroda, običnih smrtnika na ulici. Oni, kad ga pitaš nešto, nema čovjek ni pojma šta ga pitao. Ali recimo, jedna Kolinda Grabar Kitarović. Ej, pa da li je to moguće što žena priča? Da li je to moguće? Nemam, još jednom izjavljujem, nemam ništa protiv Hrvata, ali zašto bar i malo dobrote ne pokažete prema čovjeku koji vas je pomagao? Čast pojedincima. Čast pojedincima. Da li je vama to teško priznati da jedan Srbin nekome pomagao u Hrvatskoj? To je očigledno vama teško da se prizna. Ovim putem ja vas prozivam. Sve one koji su te davali negativne komentare na osnovu Novaka Đokovića. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Ako je neko nekome pomagao, onda je on pomagao svima dole na Balkanu. Svima. Ja dobijam komentare od Bugara i od Makedonaca. Kaže, brate, mi nismo Srbi. Ali kaže, volimo Noleta. Volimo Noleta. Pogledajte Bugare šta su napravili, kakvu su pesmu napravili. A? E to je Balkan, to je Balkan. Sve one koji su davali negativne komentare, sram da vas bude. Ja i dalje, bez obzira što su Đokovića izbacili, ja i dalje podržavam Australian Open, London, Roland Garros, US Open. Razumete? I dalje volim tenis, bez obzira što su Đokovića izbacili. Ja verujem da će on uskoro da se vrati na scenu. I ja mu poručujem, bocni se, vakciniši se Đokoviću, vakciniši se i dokaži im svima kakva si ljudina i reci da si to morao da učiniš, da su te prisilili da učiniš to, protiv svoje volje, samo da bi nastavio svoju karijeru, još uvijek si mlad. Nemoj da batališ svoju karijeru, nastavi svoju karijeru, guraj svoju karijeru dalje. Protiv svoje volje. Mnogi naš narodi zaboravljaju šta je sloboda. Sloboda ti je kad imaš izbor. Sloboda je jedno kad možeš da biraš, a ne ono kad si u logoru. Kad nemaš slobodu, kad ne možeš da biraš, kad ti neko nameće svoju volju, e to nije sloboda. To nije sloboda kad ti neko nameće svoju volju. Mi imamo volju da biramo.
Još uvek nam nisu nametnuli baš svoju volju 100%. Evo, recimo, ja ne mogu da izađem van iz zemlje, jer nisam bockan. Nisam bockan i neću da, ja nisam protiv toga. Ja nisu, svi su se moji bocnuli, ja nisam. Ja nisam protiv toga, ja volim tenis, volim sav sport, volim boks, volim košarku, basketbol, fudbal, sve volim. Ali ne volim da mi neko nameće svoju volju protiv moje volje. Razumete o čemu pričam? Svi oni koji su bili protiv njega, a kojima je on pomagao, sram da vas bude. Sram da vas bude. On to nije zaslužio. On to nije zaslužio. Nemojte da gledate šta je bilo pre 30 godina. Gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost. Kako ćemo da gradimo zajedničke odnose? Ne moramo da se volimo, ali možemo da se poštujemo. Mogu da dođem sa srpskim tablama u Zagreb da mi neko ne razlupa auto i vi dođite u Beograd sa hrvatskim tablama da vam niko ne razlupa auto. Razumete? O tome se radi. Čemu zaoštravanje? Zar nismo svi zajedno dovoljno propatili? Ja vas pitam to. Zar nismo svi zajedno dovoljno propatili? Pišite mi šta vi mislite, ali odgledajte moj video do kraja. Saslušajte moje reči. Vi ne morate mene da volite. Vi ne morate mene da volite. Ja vas ne tražim da vi mene volite. Ali me saslušajte i recite da li sam u pravu ili nisam u pravu. Ja od Đokovića nemam ništa. Ja čovjeka ne poznajem. Ali vodim se zdravim razumom. Kad je neko nekome pomagao, onda je bio dobar, a? Pa da ti je dao 1 euro, on te je pomogao. Da ti je rekao lepu reč u svetu. Znate vi kakav je to imidž? Da neko progovori nešto lepo u svetu o vama. To bi bilo sve za ovaj video. Molim one koji nisu da me zaprate, a ne tamo da klikaju bez veze nešto, nego kliknite, zapratite me, ne košta vas ništa. Vidimo se u daljim videima, komentarišite. Voli vas vaš Milivoj Kukić i pozdrav za sve Balkance. Za Bosance, za Hrvate, za Srbe, za Makedonce, za Bugare. Za sve ljude dobroga, dobre volje ovoga sveta i ove planete ja vas pozdravljam. Vidimo se, čaos!